Poštovani gledatelji, evo smo u Lužanima. Nismo skoro bili, ali sad smo u Lužanima. I to kod Drage i Ruže Dobočanac. Šta oni rade? Drago vam ima mlin na kamen i on melje i bili i žuti kukuruz, a njegova žena Ruža peče proju. A prvo ćemo vidjeti sada kako Drago melje na taj mlin i bili i žuti kukuruz. Drago, šta je prvi postupak? Kako se kukuruz melje? Šta prvo treba napraviti? Prvo kukuruz koji smo samlili, odnosno izrunili iz kuruzane, mećemo u posude. Iz posuda se čuva za sljedeću, za zimu čuvamo. Međutim, prije nego što krene u mlin, ja zbog sebe, zbog naroda koji ga koristi i jede, ja ga pročistim, a pročistim ga tako što ga uzmem u posudi i odnesem u sito, ovako, u sito, i onda ga očistim. Očistim ga od svega što ima ljuske na kukuruzu. Kukuruz mora biti čisto zrno koje ide u mlin. Ne daj Bože da šta bude unutra, ne može se tako šta desiti, i to je, ovo sad ide u mlin. Drago, vidjeli smo sada da se prosio taj kukuruz. Taj mlin, kažete na kamen, na kak je to pogon onda? To ide na struju. Na struju je, ali sa malim brojem okretaja, kao da ga voda tera. Aha, i vidim da se sada sio žuti kukuruz, da. Ali to mora biti i bili kukuruz. Može, imamo i bijeli i žuti. I evo ga, ovdje možete pogledat, ovo je bijeli kukuruz. Bijeli kukuruz kojeg sijemo, to je osmak kukuruz, osam redi. Osmoredac kukuruz, da. Vidit ćete i u kuruzani. A jel more taj mlin i žito mljet? Isto i žito. Žito meljemo sa cijelom žitaricom, znači integralno. Znači ne odvajate posije i klice? Ne, ništa. Ništa. Pa dobro, ajmo vidjeti kako to sada ide. Evo. Znači, evo, vidiš kukuruz? Da. Evo. Drago, vidimo kako taj mlin radi, taj da. Žuti kukuruz, jel? Da. A dete mi reci, kad Ruža ispeče proju, jel više voliš bilu ili žutu? Ma, žutu. Žutu, zašto? Da, pa valjda se zna zašto. Baj! Bolje se udebljat za žutom projom, a? Da, to. Koji bravci. Da, je baš tako, bolje se udebljat. Drago, koji vidim sada mlin melje i skoro je kraj, koji je daljnji postupak sada za, a recimo, proju što će Ruža peći? Evo, Ruža će sad doći i uzet će brašno za provu da peče, a ja ću još dodatno, da ona ne mora, da ju ja zamijenim, ja ću to još jednom prosijat. Evo ovako. Znači, uzima se evo. Vidim da ste sada probao to brašno, zašto? Zato što je slatko, brašno je slatko. To nije. Kako je to kukuruz onda? To nije stočni kukuruz, to je kukuruz osam redi, žuti kukuruz osam redi za ishranu naroda. Za ljude, jel? Tako je, a nije to stočni onaj priče dvorke. Ili ne znam. Ne blako ti ljubim, pa zbilja je slatko. Da, možda jest. Ajoj, Drago, evo Snaša došla po brašno, naša Ruža. Pa šta ćeš ti s tim brašnom sad? Pa ja bi pekla prove danas.
Pošto imamo gra na meniju za ručak, pa mogla bi i provu od žutog kuruznog brašna. A hoće biti šta u gravu? Pa ima, ima, gica uskočila u lonac. A jel? Pa da, ima, ima. Pa idemo vidjeti kako se onda ta prvo peče. Pa može, evo, uzeti, prvo, Drago je prosio brašno i evo ja uzimam, znači, čisto uredno brašno. Dosta, Drago. Evo ga. Evo. Ružo, vidio sam da si donila brašno, žuto od kukuruza, znači ćeš nama praviti proju žutu, jel? Žutu, danas. A šta je sad prvo ide? E, sada je došlo brašno, jel tako, pa ćemo metiti malo soli, malo šećera i onda ćemo dodati vodu i malo ulja, ali može i vode kisele. Da. Ako ima se, možda je bolje malo, ali može i sa običnom vodom. Aha, evo, ajde vidim kako to sad ide. Metit ćemo malo soli, malo da ima malo ukusa, malo šećera. Evo ovako. Sada, pošto je to malo modernija prova, ide ovaj malo ulja. Evo ovako. Deci dva ulja. Evo. I sada se zamijesi sa vodom. Može i kiselom vodom, ali može i običnom vodom. Bolja obična ili kisela? Pa sada, pošto je to malo modernije, svi vole sa kiselom jer je brže. Nekad su moja pokojna mama, pokojna svekrva mjesle, naveče furile brašno sa običnom vodom da bi ono malo nadošlo i da bi se sutradan pravila pekla proja. I sada se peče u manjim kalupima, prije se peklo u tepsi. E, jesu, ti su za mafine kalupi. Pečemo to da bi ja mogla lakše prodavati i lakše ovaj... Da ne moram rezati jednostavno. I to je najbolje na stolu. Znači ti prvo prodaješ? Gdje, na pijaci? Na pijaci u Brodu i prodajem u ovome Orijovcu. Pa ima kupaca? Ima. Ljudi su se obratili i vide da je to domaće i da se domaće pravi. I svi volimo i ukućani i moja unučad i svi volimo u proju. Ajde, idemo kako ćeš ti to sad umisati. Evo. To sada umisi to? Evo, sad smo umisili, znači. I što ide dalje? E, sada idemo namazati kalup da možemo stavljati, da se može proja peći. Jel tako? To su male projice. Male, e da, to su male sada projice. To ti sada, evo ovako, namaže se uljem. Svaki kalup, da ne bi se proja zalijepila. Nekad su moja mama mazala mašćom, jel tako, da bi... Proja fino... Tepsiju, jel? Tepsiju. On, nekad se peklo u velikim tepsijama, pa bilo je puno... U vanjskoj peći, jel? I u vanjskoj peći. I nekad je bila puna kuća svita. A sada svakom treba jedan, dva kolačića i dobro. Sad je proja ko kolač, jel? E, baš tako, Tunja. Tako je to sad izgleda ko kolač i mogu vam ja reći da su se ljudi vratili na naše domaće jelo. To je jako dobro, kvalitetno za... Makar i modernije je bilo način pripreme, jel? E, pa je, da, ali ljudi vole tako da se ne reže na tržnici, pošto ja prodajem na tržnici to da ne dobro. Reže. Ajde, vidimo sad kako ti to mećeš u te kalupe. Evo može, evo može. Jel ti šaraš ozgor s čim li ne, normalno? Ne, normalno. Ne. Evo. Ajde, vidimo to. Evo, sad ćemo. Ružo, neblako te ljubim, ja nešto čujem iz Rene. Ili je to zagorelo ili šta drugo? A, pa to miriši, to je sada proja gotova. A gotova? Ma da, nemoj ti meni pričat, gluposti zagorila, ne može to zagoriti. Da, ništa, vidi je, vidi, pa to bi mrtavijevo. Aj, to je to, meriš, Bože sveti. Vidi kakva je lipa, vidi. Baš bi mrtavijevo. Ko na suncu pečena. Evo vidi, vidi sad kakva je lipa. Gledaj, kak je izgorila. Ja mislio, Bože. Ma kak je izgorila, najbolja, ko na suncu pečena. Još sad kulina s time. E, pa ima malo kulina, malo paprike, paradajza, malo i malo slanine domaće. Aj ti nju razreši da vidimo se žuti. Evo, sad ćemo mi. Joj, vruća je, ne da se.
Ali evo ide, ide. Još se puši. Ajoj, pa pogledaj kaka je. Suvo zlato. Suvo zlato, to je najbolja proja. Da ja probam moje mali. Evo, ajde, ajde, malo vruće je, pazite. Može. Evo, tako. Mrtvog diže. E, a miriši? Da. Jesi vidio? Ma miriši. Da, evo, bila. Sada i bila. Evo bila. A bila ovo je. Da. Evo, ovo je od bilog brašna. Evo. To je znači, sad pečeno. Bilo sam probao, ali žuta je bolja. Pa je. Pa je, zato što je friška. Tako je Drago rekao. Da, tako je Drago rekao i on voli. Mi volimo svi žutu proju. Da. Da. Hoćemo se udebljati ko bravci. Pa neka, to i je zdravo. To i je zdravo. To i je zdravo. Da, da. I kiseli kupus. I malo, malo ovaj, domaće evo, slanine, malo, malo kulina i svega pomalo nus to ide. Imaćemo trebuse onda živog ti Boga. A, pa malo ćemo držati dijetu drugi dan. A drugi dan od sutra, od sutra počinjemo.